Tačka povratka je organizacija koja se trudi da postane most između našeg društva i dijaspore, a ovo je naš podcast. U njemu ćete čuti iskustva i priče naših ljudi iz inostranstva, naših povratnika i uspješnih individualaca koji stvaraju u Srbiji. Naš današnji sagovornik je Milutin Nikolić, koji je 20 godina živio u inostranstvu, a evo već skoro 20 godina je nazad u Srbiji, tako da ima nekako puno razumijevanja obe strane i šta znači biti dijaspora tako dugo i šta znači biti u Srbiji već praktično inkorporiran u potpunosti u društvu. I njegova lična priča o tome čime se bavi u životu je užasno zanimljiva i mi smo se toga dotakli, ali ono što je možda još zanimljivije je šta sada radi za decu koja žive u dijaspori. On ima online školu za učenje srpskog, kulture i tradicije koju predstavlja u našoj epizodi. Čućete koje su ideje, koji su planovi. To je zaista značajno. Mi smo kroz neko istraživanje u stvari ustanovili da dosta dece u dijaspori ne zna srpski jezik i da je ovo jedna alatka koja će moći mnogima da koristi. Tako da uživajte u ovom razgovoru. On je neko ko ima, da kažem, svetsko obrazovanje, radio na svetskom, na globalnom nivou vrlo uspješno, a sad radi nešto što je na lokalnom planu jako zanimljivo, ali ima potencijal za globalnu ekspanziju. Tako da uživajte u našem današnjem razgovoru sa Milutinom Nikolićem. Milutine, dobrodošao. Bolje ti našao. Kako se osjećaš po ovom tmurnom februarskom danu? Fantastično se osjećam u Beogradu i lepo je da je malo zahladnilo. Ova zima je bila nekako topla, tako da nije loše da bude malo i hladno. To i meni malo smeta što nemamo već 3 godine, nismo imali nekog ozbiljnog snega, zima. Ja volim sve ono, sva vremenska doba tako, i godišnja doba koja treba da imaju punu svoju snagu, a eto, nemamo već 3 godine snega. Ali nismo tu da pričamo o vremenu, nekako smo tu da pričamo i o tvom nekom povratničkom putu i nešto čime se sada zanimaš, baviš na neki način. Tako da, ajde možda najbolje od toga da krenemo. Mi smo kroz neko istraživanje koje smo sada radili u okviru mapiranja dijaspore došli do podatka da svako 10. dete u dijaspori ne zna srpski jezik. I sad, zavisi kako se uzme taj podatak, verovatno je ono što smo mi nešto analizirali, da i veći broj ne zna dobro srpski jezik, znači da se ne služi baš jezikom kako treba, ali da zna neke osnove, pa onda roditelji odluče da štikliraju kao da dete zna jezik, ali zapravo znamo da je problem mnogo veći od toga. Ti se baviš nečime što pokušava taj problem da adresira, tako da, hajde molim te, predstavi nam ono čime se baviš u tom nekom domenu. Veoma rado. Ja mislim da je ta statistika, baš kao što si sam rekao, ima bajes. Ja bih pre rekao da jedno dete od 10 u dijaspori govori srpski. Prosto zato što je nemoguće za našu decu koja odrastaju u inostranstvu da nauče srpski. To je duboko, i to, by the way, uopšte nije zbog toga što se roditelji ne trude, što roditeljima nije stalo. Svim roditeljima je stalo, što je prirodno. I to je možda problem broj jedan naše zajednice u inostranstvu, to što sa decom ne mogu da razgovaraju na svom maternjem jeziku fluentno, otvoreno. Psihološki problem u startu je taj što mi imamo asimetričan odnos sa našom decom. Oni su za nas centar sveta, mi to za njih nismo. Za njih su to njihovi parnjaci i kad krenu u školu, njima centar njihovog društvenog života postaje ta škola. Ukoliko je škola na stranom jeziku, kao što je u 99. Mi imamo samo jednu srpsku školu u Čikagu, Sveti Sava, i sad se nešto otvara u Australiji, ali... Imamo i ono Budimpešti, ili tako? Jeste, i u Zagrebu, ali hoće i Temišvar isto. Znači, okej, nekoliko škola, ali to je bukvalno frakcija promila dece naše koje odrasta u inostranstvu. Gro naše dece odrasta u stranim, i pohađa strane škole. Dete kad krene u školu na stranom jeziku, ono ne u nedeljama, nego u danima se prešaltuje na taj jezik, taj jezik postane prvi jezik, zato što mu je centar bivstvovanja, centar socijalnog kruga, centar interesa, mu postaju drugari, razred, i to je centar njegovog života, tom dečaku ili devojčici. I često se dešava, ne često, nego skoro uvek se dolazi do regresije. Često dete, dok ne pođe u školu, govori samo srpske kući. A onda, kad krene u školu, ne samo da mu strani jezik postaje broj jedan jezik, nego zaboravlja srpski koji je znalo dobro ranije. Tako da imamo decu koja sa 4 godine bolje govore srpski nego isto dete sa 14 godina. Dešava se regresija. Tu regresiju je do sad bilo praktično nemoguće zaustaviti. Zato što je život te dece u školi i to je njima glavni jezik, čak se razvija i averzija prema srpskom. Imamo primere, recimo, u našoj školi koju smo otvorili sad,
dece koji imaju averziju ka srpskom. Do sad se to rešavalo s državnom dopunskom školom u 10 zemalja, pre svega u zapadnoj Evropi, i crkvenim školama u Americi, Severnoj Americi i Australiji i Novom Zelandu. Međutim, dopunske škole i crkvene škole su škole koje se dešavaju jedanput nedeljno, koje se podučavaju po određenim programima koje nisu totalno update, se dešavaju u frekvenciji, podučavaju ljudi koji su često nedovoljno kvalifikovani, da li popadije ili volonteri i tako dalje. I dešava se to da masovno treća, četvrta generacija zaboravlja srpski. Do te mere da mi imamo, recimo, parohije u Severnoj Americi, stare parohije, koje datiraju 100-130 godina, koje su osnovali, recimo, ljudi koji su pre Prvog svetskog rata otišli u Severnu Ameriku. Čitava parohija ne govori srpski, znači Srpska pravoslavna crkva, čak ni sveštenik ne govori srpski. Sve se odvija na engleskom. To je veliki problem za našu zajednicu, to je veliki problem za naše roditelje i to je u stvari jedna šansa koju te naše porodice propuštaju. Velika je šansa kad vi imate srpsko dete koje odrasta u inostranstvu da bude dvojezično. To je ono što mi roditelji u Srbiji pokušavamo, i tvoji roditelji sa tobom, kad si bio mali i moji sa mnom, plaćali su časove engleskog, francuskog, nemačkog, da naučimo strani jezik. Deca koja odrastaju u inostranstvu automatski imaju strani jezik. To im je prvi jezik. Kod njih je borba da ne izgube srpski, to jest da sačuvaju srpski, i ako uspeju da sačuvaju srpski jezik i kulturni kontekst, jezik je neophodan, ali nije dovoljan, mora da postoji kulturni kontekst, da se razume istorija, da se razume umetnost, da se razume popularna umetnost, da se razume visoka umetnost, da se razume kultura, oni imaju šansu da budu dvojezični i dvokulturni. To je ključno za povratak tih porodica, ne samo te dece, nego i njihovih roditelja nazad u Srbiju, za mogućnost povratka, ali je ključno i za njihov razvoj, jer to im daje mogućnost da postignu apsolutan maksimum tamo gde žive. Dvojezičnost, dvokulturnost je u stvari ideal u obrazovanju, ono razvija ljude. To im dozvoljava da budu uspešniji u svojim poslovima, da budu otvoreniji ka svetu, da razumeju bolje svet, jer to gledaju iz dva ugla, bukvalno. Zato smo osnovali prvu alatku i pružamo prvu alatku porodicama u rasejanju. To je naša nova online škola srpskog jezika, kulture i tradicije Sava. Kroz inovacije u tehnologiji koje smo doneli, inovacije u metodici obrazovanja veoma male dece, između 4 i 14 godina online, i kroz nove programe, čak smo razvili smo novi koncept jezika. Za tu našu decu u inostranstvu srpski nije maternji jezik, zato što to im nije prvi jezik. Prvi jezik im je lokalni jezik, ali nije ni strani jezik. Obično ga kući malo pričaju. Zato 9 od 10 kažu da pričaju srpski, zato što mogu da kažu ćao mama, a onda nastave da pričaju na engleskom, francuskom ili nemačkom. Dakle, nije strani jezik, nije maternji jezik, nego je nešto između, i mi smo osmislili kategoriju zavičajnog jezika. To je zavičajni jezik i prilazimo tom učenju veoma ozbiljno i razvili smo programe specifične za tu decu, tako da kroz te inovacije uspevamo da vraćamo decu koja ne govore srpski ili govore vrlo malo srpski, da pišu ćirilicu, čitaju ćirilicu i dobijaju jedan širi kontekst. U čemu se razlikuje metodologija od toga, kažeš da radite na razvoju sopstvene metodike, kako je ona drugačija formatirana nekog običnog, da kažem, učenja jezika i zbog čega, delom ti se dotaka toga, ali me interesuje da možda kroz primer uvežeš dodatno zašto je bitno da postoji i taj element tradicije i kulture uz jezik, i da može kroz neku konkretnu primjer kao rada sa decom, kako se to pokazuje? Tako da tu su dva pitanja nekako. Mi osim časova jezika imamo časove istorije, umetnosti i veronauke, jer to su važni elementi da bi se razumeo način života. Naprimjer, veronauka ti dozvoljava da pratiš određeni srpski kalendar sa slavama. To nema veze da li si vernik ili nisi vernik. To ti samo daje jedan uvid u srpski način života.
naš kalendar, naši praznici, mislim, Sveti Sava je oficijalni praznik srpskih škola i sa razlogom svaka srpska porodica slavi slave, značaj slava, ritam praznika, pa onda i uvod u filozofiju i uvod u osnova za razumevanje književnosti, biblijske priče su na kraju dana u centru svih evropskih kultura, tako i srpske kulture. Istorija je veoma važna. Naročito jer postoje zemlje gde se učenju istorije ne pristupa ni približno tako ozbiljno kao kod nas, a koncept istorije je veoma važan. Recimo, sad smo proslavili stogodišnjicu kraja Prvog svetskog rata. To je važno da razumemo ulogu Srbije, ulogu našeg naroda u tom velikom svetskom konfliktu. Drugi svetski rat isto, oslobađanje u 19. veku isto, srednji vek takođe. Umetnost, književnost, arhitektura, slikarstvo, muzika, nauka, popularna kultura, recimo naši filmovi koji, ako odrastaš u Srbiji, svi smo gledali, filmove Dušana Kovačevića, to su važni elementi onoga što nam daje određene reference da možemo da se sporazumemo i da možemo efikasno da se razumemo. Da. Znači, jezik da, apsolutno, ali on se poklapa sa kulturom, ali nije identičan. Jedno treba drugo. Tako da, dvokulturnost i dvojezičnost je ono što je ideal. I to postižemo, veoma brzo, zato što su mala deca, ako se stvori motivacija, ako se ima frekvencija i radi po programima kojima se radi, one upijaju kao sunđeri. Mi već imamo decu koja u junu nisu znali jednu reč koja, srpskog, danas pišu i čitaju ćirilicu, i to je veliki, veoma smo ohrabreni rezultatima. Metoda je ta učenja kroz igru. Glavni element u učenju je emotivna vezanost sa ono što učimo. Vi ne možete da naterate, kogod ima malo decu, zna da ne može da natera malo dete da radi nešto što malo dete neće. Ja, recimo, imam mnogo problema da nateram moja dva sina od 7 godina da jedu brokoli. Svaki roditelj to zna. To je nemoguća misija. Zvuči kao dosta standardan problem, da. To je nemoguća misija da ti nateraš malo dete nešto što neće. Drugim rečima, da bi malo dete nešto naučilo, ono mora da želi da to nauči. Ta naša metoda u stvari razvija tu želju kod dece. Sada, i to je veliki uspeh. Pomenuo brokoli, mala anegdota. Glumac Srđan Miletić, je jedno sam sedao sa njim, on ima ćerku koja je neke vežbe imala za rame, radila, i uglavnom u jednom trenutku sedimo i kaže ona: tata, je li ovo biftek? I ovako gleda u brokoli. Kaže: jeste sine, to je biftek. I ako ono uzima boc i uzima, ja, što lažeš dete da je to biftek? On je nekako uspio njoj da usadi da je biftek zdrav za nju. Onda ona je zamenila reč zdravo i dobro sa biftek. I sad je sve što jede biftek, tako da ona je, kaže, ovo biftek, ja gledam boda brokoli, jede, kaže, što je lep biftek, jer ništa mi nije bilo jasno. Ali nekako je uspio da je nekako da racionalizuje da je to zdravo za nju. Tako da, izvini, samo to je potpuno podsjetila. Ne, to je klasična priča. Znači, među roditeljima širom sveta, ne samo srpskim roditeljima, je, to je, biti roditelj je jedna velika masonerija, jedna velika tajna. Dok nemaš decu, ne znaš šta je to. Kad dobiješ decu, to je, otvara ti se jedan sasvim novi svet, jedna nova perspektiva. I zato... I svoj problem je da se izvini prekidno, da ne možeš da nateraš da jede brokoli, ili si uspio nekako? Pa i ja se tako dobijam, ala ovaj tvoj prijatelj sa biftekom, zdravo je, nije zdravo, pojedeš samo onoliko koliko imaš godina, et cetera, et cetera. To je već standardne strategije kako da ih nateramo, ali to je vrlo teško. Tako da, da bi se naučio jezik, mora da postoji upornost, mora da postoji frekvencija toga. To je van, znači učenje srpskog jezika za našu decu u inostranstvu je van školska, neobavezna aktivnost. I samim tim je nemoguća misija ukoliko deca to ne žele. Mi imamo tu sreću da nemamo odustajanja. Imamo 300 đaka u našoj školi u zadnjih par meseci. Svaki dan se upisuje 10 do 20 nove dece. Širom sveta imamo decu iz 48 nacija. Praktično svih američkih država,
I ovaj, nijedno se još, u stvari na 300 se recimo ispisalo dvoje i to iz specifičnih razloga. Kako izgleda tipičan dan? Kako je formatirano? Koliko često imaju, da kažem, časove? Kako se prilagođava različitim vremenskim zonama? Imamo mala odeljenja od 3 do 5, to je veoma važno zato što se stvara socijalna grupa, kao u pravoj školi. Prave se drugari, takmiči se ko brže uči, deca uče ne samo od učiteljice, nego i od druge dece. Važno je da to budu mali razredi i normalno onda imamo trodimenzionalnu matricu po godištu, svrstavamo decu uz svoje parnjake po godištu i uz njihov nivo jezika, a onda i u njihovoj vremenskoj zoni, pošto imamo decu u 18 vremenskih zona. Mm-hmm. Tako da je to jedan veoma kompleksan algoritam koji imamo, ali koji daje rezultate jer deca su očigledno motivisana da idu. Inače, škola je besplatna, probni časovi su besplatni i obično kogod proba te probne časove nastavlja, koje god dete krene, onda sa radošću ulazi u nastavak i stiče srpski jezik i kulturu kroz zadovoljstvo i radost. Pošto si rekao da je frekvencija toliko bitna, koliko često se dešavaju ti časovi? Imamo 3 sinhrona časa i 1 asinkron. 3 face to face, jedan je jedna vrsta digitalnog domaćeg zadatka, da nešto pročitaju, da nešto nacrtaju, da nešto napišu. Koliko traju časovi? Časovi traju 45 minuta. Standardno, međutim, sad smo baš gledali, pošto imamo softver koji to prati, prosečan čas traje sat i 5 minuta na zahtev dece. Naravno, imamo nastavnike koji su fantastični, koji dokle god deca hoće, puštaju i nastavljaju da rade, iako je to van toga, ali to su mala deca, između 4 i 14 godina, i to što hoće da rade duže, to je znak da radimo nešto dobro. Drugim rečima, da su motivisani i da ostanu na času. I bukvalno to vreme na času koje ostanu i frekvencija časova čine da oni stiču srpske. I šta misliš da je neki, koji je vaš neki, da kažemo, ultimativni cilj za par godina da budete gde? Ultimativan cilj je da svako naše dete u inostranstvu nauči srpski. Da bude dvojezično i dvokulturno, i da može da se vrati u Srbiju ako hoće, da nastavi školovanje, da studira, da doktorira, da otvori biznis, da radi praksu, da provede sabatikal godinu dana. Znači, ili možda čak i nikada se ne vrati, ali da ima srpski i da tamo gde je, postiže velike uspehe. Jer znamo da dvojezičnost kod ljudi, kod dece, pospešuje i učenje, znači obično su dvojezična deca, i to nevezano za srpski, bilo koja dva jezika, dvojezična deca su uspešnija u školi, duže studiraju, imaju bolji uspeh u studijama, imaju bolju prosečnu platu posle školovanja, drugim rečima uspešnija su. Čak postoje studije koje govore da su dvojezična deca zdravija, manja incidenca dijabetesa, malignih oboljenja, kardiovaskularnih oboljenja. Drugim rečima, dvojezičnost je zaista cilj za koji se vredi boriti, a mi se borimo bukvalno i online platforma nam dozvoljava da se borimo za svako dete bilo gde. Uslovno rečeno, kao što si sam rekao, u Beču, gde ima stotine hiljada naših ljudi, je relativno lakše da se ostane u našoj zajednici. Ali mi imamo decu na Novoj Kaledoniji, imamo decu u Saudijskoj Arabiji, imamo decu u Zimbabveu, imamo decu u zemljama centralne i južne Amerike, gde nema srpske zajednice ili gde je srpska zajednica u tragovima. Mi bukvalno imamo dve porodice, dvoje dece na Islandu. Znači, nama je cilj da se borimo bukvalno za svako dete. Svako dete koje želi da nauči, svaka porodica koja želi da im dete nauči srpski, mi im garantujemo da će im dete biti dvojezično. Da. Jasno. Koji je sada, koliko si rekao da ste već osnovani, već koliko dugo postojite? Pilot je krenuo letos. Razvili smo metodu u koroni. Kroz našu mi imamo osnovnu školu u Srbiji, gde smo morali da pređemo online zbog korone, i tu smo razvili tu metodologiju i te tehnologije online školovanja male dece. Pilot smo imali u Indianapolisu letos sa 10 porodica i onda smo na jesen od oktobra krenuli da upisujemo, ali veliki talas se desio tek od januara. Od januara imamo dnevno 10, 15, 20, svaki dan 10, 15, 20 dece se upišu u našu školu. To kombinacija nekog word of mouth ili... Radimo digitalni marketing, imamo veoma aktivno prisustvo na Instagramu, Facebooku, sad otvaramo druge mreže, radimo niz radionica,
niz radionica za svu decu, ne samo za naše učenike. Sad recimo u subotu za 3 dana imamo radionicu o srpskim srednjevekovnim princezama, knjeginjama i kraljicama, gde ćemo prikazati srpsku istoriju kroz prizmu tri naše iz doba Nemanjića, iz srednjeg veka, Jelene Anžujske, Simonide i knjeginje Milice. Imali smo radionicu Ršum za Thanksgiving, gde je pesnik Ršumović pričao, čitao svoje pesme, deca mu recitovala. Imali smo radionicu o Kraljeviću Marku po jednoj knjizi Sofine avanture sa Kraljevićem Markom, koju je napisala jedna učiteljica u našoj školi, gde smo bukvalno nekoj deci otkrivali ličnost Kraljevića Marka. Znači, postoje deca koja nikad nisu čula za Kraljevića Marka. Što ti daje malo sliku te ideje o kulturi srpskoj. Jasno, jasno. I imali smo Aleksandru Ninković-Tašić, koja je držala fantastičnu radionicu u januaru o Tesli Pupinu, Zagledani u zvezde. Imaćemo u martu radionicu o Kosovu i Metohiji, u aprilu o Beogradu. Slede nam srpski vojskovođe i srpske prestonice kroz istoriju. Paralelno s tim imamo niz radionica u ritmu od 2 nedelje književne radionice. To je bukvalno klub knjiga, gde se svake 2 nedelje čita jedna knjiga, priča o jednoj knjizi za decu, na raznim nivoima i za razne uzraste. I krećemo u martu, krećemo sa radionicama za roditelje. Prvo će biti naša velika bioetičarka, doktor psihologije sa Kolumbije, Željka Buturović, kolumnista, koja je došla letos, se vratila iz Amerike sa 3 ćerke od 3, 6 i 9 godina, koja će dati opis razlike osnovne škole u Americi i u Srbiji sa prednostima jedne i druge. Posle toga ćemo imati profesora Bojana Lazarevića, profesora pedagogije iz Floride, koji će pričati našim roditeljima u inostranstvu koje su određene zamke u obrazovanju dece u inostranstvu. I dalje imamo u planu Zorana Milivojevića, psihologa, dečeg psihologa, tako da krećemo sa jednom linijom predavanja za roditelje. Ali eto, sam si rekao da se ovaj ceo novi proizvod praktično izrodio iz neke potrebe kada ste morali školu da prebacite online. U stvari, nekako bih da backtrackujemo kako uopšte došlo na ideju do osnovne škole koju je vas nekoliko praktično osnovalo, tako? Tako je. I kako dolaziš na tu ideju, ili dolazite na tu ideju, i šta se pre toga dešava, tako da probamo malo da nekako izađemo i u tvoju, tvoju priču. Tako je. Moram da ti dam malo moj background, koji ti znaš, ali za slušalce. Ja sam rođen u Srbiji, u Beogradu, i završio sam osnovnu školu u Beogradu. Malo sam ispreskakao razrede u osnovnoj školi, tako da sam završio osnovnu školu sa 13 godina. I onda su me moji roditelji poslali u internat u Švajcarsku, u francusko govorno područje, sa idejom da naučim francuski. Znači, ideja je bila da naučim još jedan jezik. Pošto sam ranije završio osnovnu školu, rekli su, ajde da potrošiš jednu godinu učenja samo jednog stranog jezika. I onda sam ostao godinu dana učim francuski, pa sam ostao u srednjoj školi u Švajcarskoj, maturirao sam u Švajcarskoj, studirao sam isto u Švajcarskoj i u nemačkom govornom području St. Gallenu, diplomirao, onda su krenuli ratovi, raspad Jugoslavije, tako da sam ostao i da radim i vratio sam se u Srbiju 2001. godine sa 30 godina. Znači, otišao sam sa 13, vratio sam se sa 30. Vratio sam se ovde sa zanatom investicionog bankara i čoveka koji se bavi investicijama. Ja sam u Londonu živeo i vodio sam jedan fond za tehnologiju, takozvani Venture Capital Fund, kad sam se vratio u Srbiju. U Srbiju sam se vratio iz privatnih razloga, razbolila mi se majka. I onda sam se preselio u jednom danu, bez mnogo strategije i razmišljanja. I onda sam krenuo da razmišljam šta ću ovde radim i kako. To se poklopilo sa 5. oktobrom, i dolaskom Đinđića na vlast, DOS-ove vlade, i masovnim restrukturiranjem naše privrede, gde je centralni deo bila privatizacija. Privatizacija je bila moj zanat, tako da sam se ja našao u Srbiji kao otprilike
sa 30 godina kao otprilike najiskusniji stanovnik Srbije u nečemu što je bilo veoma aktualno. Osnovali smo investicionu banku i od 2001. do danas u zadnjih 20 godina smo otprilike posredovali na 2 od 3 evra svih direktnih stranih investicija u Srbiju. Formirali stotine ljudi, 500 ljudi je prošlo kroz našu banku, danas nas ima 40. Kad sam gradio i dan danas, gradeći moje preduzeće ovde, ja regrutujem ljude i pošto mi radimo specifičnu vrstu finansija gde nam je teško da nađemo iskusne ljude u konkurentnim firmama, mi pre svega rastemo tako što formiramo mlade ljude sa fakulteta. Mi ih regrutujemo na izlasku sa fakulteta i onda ih mi formiramo onako kako mi mislimo da treba taj posao da se radi. I to je jedan mukotrpan proces, to je jedna velika investicija, jer ti treba 2-3 godine da neko radi kod tebe da bi počeo da doprinosi. Kroz to sam dobio direktan uvid u srpsko obrazovanje. I primetio sam da je srpsko obrazovanje, da srpskom obrazovanju fali jedan element. To nije obavezno element o kome se priča danas, o tome da ljudi trebaju da uče korisne stvari za poslodavce, da treba da budu inteligentni i bolji matematičari, da imaju bolji rezultat na PISA. Moje iskustvo je da su naša deca u proseku čak i pametnija nego što treba za gro poslova koje treba da rade. Ono što fali toj deci i fali im što više, sve više i više, jer kako regrutujem, tako vidim da su nove generacije još slabije u tim nekim karakternim osobinama. To je recimo upornost, empatija, poverenje, optimistički prilaz životu, koncept života kao investicije, a ne danas za danas. Što ima veze i sa, da kažem, socijalističkom prošlošću našeg društva, gde recimo te investicije istorijski se nisu mnogo isplatile, se dešavale promene režima vrlo često, ratovi, etc. A delimično ima veze i sa onim što se, ka čemu se teži u obrazovanju u našem društvu. I onda sam došao do zaključka da je obrazovanje faljira ne na fakultetu, nego faljira ranije. Faljira na nivou ranog uzrasta u osnovnoj školi i faljira na tom partnerstvu između škole i porodice, gde jedni i drugi žele dobro i za dete i za društvo, ali nekako ne uspevaju da nađu formulu. I zato smo napravili osnovnu školu sa idejom da transformišemo obrazovanje i transformišemo srpsko društvo na bolje. Ako sam dobro razumio i povezao, mislim, ti u stvari si kad, u momentu kada ste krenuli da stvarate školu, ti si imao decu uzrasta koje je prilike trebalo i... Tako je. Tako da je bilo neko rešavanje ličnog nekog problema, je li tako? Tako je. To je bio povod. Znači, da. Ja sam o tome maštao, onda sam dobio decu i onda sam dobio datum kad škola mora da krene. Da. A kako onda, na koji način vi kroz obrazovanje te dece sada pristupate rešavanju tog problema koji se susreo kada mladi ljudi danas izlaze sa fakulteta, to je da je opada nivo optimizma, nekog istrajnosti, upornosti, nekih tih karakternih crta o kojima govoriš, a povezuješ sa, u stvari, ranim obrazovanjem. Kako vi, da kažem, ono, hedžujete protiv toga ili kako idete... Tako je. Da. To je dobro pitanje i ono zahteva masivan odgovor. Ja ću pokušati da malo simplifikujem i normalno tu sam da odgovorim na detalje, ali prvo, okupili smo tim i skupili iskustva sa... Problem obrazovanja danas je globalni problem. Čitav svet se suočava sa situacijom da je obrazovanje dece zastarelo u odnosu na trenutak u kome živimo. Učiti na pamet određene stvari, recimo, gubi smisla. Ono nije imalo mnogo smisla pre 10 godina, ali danas i naročito sutra u sledećim godinama gubi smisla. Mi ni ne znamo šta će ta deca, koji će biti poslovi te dece. Sa 4. industrijskom revolucijom mi bukvalno ne znamo kako će izgledati naše društvo za 10 godina. Mobilni telefoni koji danas koristimo svi, recimo, ja se sećam vremena kad nisu postojali. Da. Verovatno se i ti sećaš. Tako je, da, i sećam se kad mi je flip phone bio
čudo tehnike, mislim. Tako je, ja se sećam prvih Blackberry-a da možeš da emailiraš, a sada možeš da imaš Zoom na telefonu. Da. Znači, stvari se, društvo ide napred mnogo brže nego što to obrazovanje prati i to nije srpski problem, to je globalni problem. I nije rečeno da će odgovor na taj problem, rešenje tog problema doći iz Silicijumske doline ili Njujorka ili Londona ili Pekinga. Mi mislimo da mi imamo mogućnost da pokušamo da odgovorimo na taj izazov. I zato razvijamo novu pedagogiju i postoji srpska tradicija obrazovanja koja je neverovatna. Učenja kroz igru, razvijanja želje kod dece da uče, razvijanja dečije kreativnosti, razvijanja dečijeg karaktera. Mi smo škola koja, recimo, ima najviše sporta u Evropi, sigurno možda i u svetu. Naša deca imaju 2 sata sporta dnevno. Po srpskom državnom programu i po programu skoro svih zemalja u svetu, to je 2 časa nedeljno. Međutim, ti programi su pravljeni kad nije bilo mobilnih telefona i videoigrica i kad su deca van škole trčala po dvorištu i po ulici. Jasne. Danas, nažalost, deca ne trče po ulici, po dvorištu. Danas deca posle škole se zatvore u svoju sobu i igraju videoigrice ili googluju ili gledaju YouTube na mobilnim telefonima i tabletima. Yes. Tako da, to ti je jedan primer tog pristupa. Imamo inovativan primer, vrlo smo književna škola, vraćamo knjigu u ruke dece i vraćamo narative deci, zato što je civilizacija izgrađena na narativu, na priči. I vrlo je važno za decu da su u stanju da kreiraju narative, da slušaju narative, da razumeju narative, da se uklapaju u narative. To je važno bilo da su sutra zanatlije, profesori, da su u poslu, preduzetnici, industrijalci, političari, pregovarači, advokati. Sasvim je svejedno čime se bave. Važno je da imaju književni fond. I tu smo reinventovali lektiru koja je i kod nas i na zapadu u razvijenim zemljama neka vrsta, kako da kažem, ušla u neku vrstu osifikacije, neku vrstu inercije. Radi se iste stvari koje su se radile unazad 100 godina, manje više. Da. Tako da, to ti je mali pristup tome. Znači, direktorka obrazovanja u našoj školi je magistrirala u Finskoj, radila u nordijskim zemljama. Imamo ljude sa Stanforda, sa Harvarda, znači, veoma ozbiljan tim ljudi sa vokacijom, sa željom da donese obrazovanje u 21. vek i da napravimo školu iz koje će izlaziti deca koja će biti neoboriva, koja će biti antifragilna, kao što je rekao Nikola Nassim Taleb. I koliko sad učenika ima škola, koliko razreda? Vi ste krenuli od prvog, imamo tako? Prečkolsko prvi, drugi razred. Rastemo sa, ono je druga godina postojanja, rastemo sa tim generacijama, ne otvaramo sve razrede, ne možemo da otvorimo sve razrede, nego rastemo, kako da kažem, godina za godinu. Imamo 50 dece, ali recimo već smo skoro puni za sledeću godinu i verovatno ćemo ove godine postati najselektivnija škola u Srbiji, s obzirom da nemamo dovoljno mesta, ali otvaramo nove lokacije, idejno na primom mrežu i po Srbiji, po drugim gradovima. 3/4 dece u našoj privatnoj školi su na stipendiji, znači mi smo privatna škola koja ne pravi selekciju na bazi novca. To je vrlo teško u Srbiji uraditi, zato što su naša primanja, mislim, troškovi škole su iznad prosečnih primanja u Srbiji, a važno nam je da primimo porodice koje drže do obrazovanja. I to je u stvari, selekcija se vrši na osnovu porodice. Sva deca su genijalna, sva deca su u startu primljena i ideja je da škola, nije ideja da škola formira i stvori nešto, ideja je da škola ne pokvari nešto što je već prisutno u deci. Mm-hmm. To je u određenoj meri naša filozofija. Isto tako smo srpska škola, privatne škole u Srbiji su u velikoj većini strane škole. Mi smo srpska škola iz niza razloga, pre svega zato što u Srbiji ne može da se napravi dobra škola da nije srpska škola, jer resursi, kadrovi su na srpskom dostupni, a na stranim jezicima manje. Ukorenjeni smo u srpskoj kulturi i tradiciji, zato što je važno znati odakle čovjek potiče. Ja bih recimo voleo za moje decu da sutra studiraju na velikim univerzitetima širom sveta i da stiču iskustvo u inostranstvu, da mnogo putuju, da mnogo iskuse, da imaju kompleksne živote, ali da bi u tome uspeli u punoj meri, moraju da znaju odakle potiču i moraju da znaju
odakle dolaze. Tako da i to je jedan važan aspekt naše škole. A onda metoda učenja matematike, naš prvi razred, u prvoj godini postojanja prošle godine, naš prvi razred imao najveći uspeh na matematičkom, na republičkom matematičkom takmičenju. Kao što znaš, republička matematička takmičenja u Srbiji su vrlo važna stvar. Da. Tu se lome mnoga koplja i tu ima mnogo ambiciozne i pametne dece. Mi smo postigli neverovatan uspeh. 80% razreda je učestvovalo, 60% razreda je dobilo nagrade. Nijedno dete nije dobilo prvu nagradu, što govori da se ne radi o genetskoj lutriji, nego se radi o sistemu. Radi se o sistemu. Da. Kažeš, evo sad malo možda da se ipak opet nekako donekle vratimo na, nešto čega smo se dotakli, ti si se 2001. vratio, ili tako? Jeste. I tu si sada eto već 20 godina, nešto 20 godina si bio otprilike u inostranstvu, 20 godina ovde i šta? Tako je. Koje su ti nekako sada glavne utisaka da možeš da staviš te dve stvari na nekom, u svom svesnom životu, da kažem ono neke desete ili kad već si ono, kada si... Kada staviš te stvari na koje vidiš da su ti najveće mane života ovde i prednosti života ovde i mane života u inostranstvu i to. Da. Ja to ne bih gledao sa negativne strane. Ja mislim da je fantastično ići u inostranstvo. Znači, ta priča, prvo, odliv mozgova je ružna reč. To mi, mi koristimo, mi promovišemo cirkularnu migraciju. Tako je. Potpuno normalno da se ode, potpuno normalno da se vrati, potpuno normalno da se ponovo ode. Tako je. Zato mi se strašno sviđa to što vi radite, ali ta floskula odliv mozgova, koja je u stvari prijevod sa engleskog, brain drain. A brain drain je zato što se rimuje, a mi smo to bukvalno preveli, je loša reč. Da neko ode da studira, da doktorira, da radi, da zarađuje u inostranstvo, apsolutno nije negativna stvar za naše društvo, nije negativna za tog pojedinca, za njegovu porodicu ili njenu porodicu i za naše društvo. To je pozitivna stvar. Tako da, otići u inostranstvo je apsolutno super i ja stvarno pozivam sve da to jednom u životu iskuse. Možda ne sa 13 godina kao ja, možda kasnije, možda ranije, možda tamo-amo iz 2-3 maha, ali što više iskustva u što više zemalja u inostranstvu ne može da bude loše. Tako da ja sam mnogo dobio. Prvo, ja sam odrastao u Švajcarskoj, to je jedna specifična kultura od koje sam mnogo dobio. To je kultura poštenja, pre svega jedan pošten, radan narod, gde sam ja mnogo naučio. Osim jezika sam uspeo da upijem malo toga. Ako ništa, recimo, tačnost, ja sam u mom društvu i u mojej porodici bukvalno Švajcarac. Ako se dogovorimo o pet, onda je to pet. Nije pet i pet, nije pet do pet, nije pola šest, nego je pet. Posle toga sam živeo u Sjedinjenim Državama i u Engleskoj i to su isto društva i delovi mog života gde sam mnogo dobio. A onda sam se sa 30 godina vratio. Kao što sam ti ispričao, vratio sam se sklopom okolnosti. To nije bila nikakva strategija, niti je bilo nešto mnogo promišljeno. To je bila bukvalno emotivna odluka da se vratim instantno. Ali gledajući unazad, to je ispala možda najsrećnija okolnost u mom životu. Jer sam se vratio u Srbiji i živim zadnjih 20 godina u Srbiji i ne vidim sebe da živim bilo gde drugde bez velike prinude. Postoje niz negativnih stvari u Srbiji, recimo u mom poslu je ovo relativno malo tržište. Verovatno bih mogao više da zaradim na većim tržištima Zapadne Evrope, Kine, Rusije, Indije. S jedne strane, ali s druge strane, sladost života, sloboda koja danas postoji u srpskom društvu, pripadnost zajednici, dodatna motivacija u čemu, u svemu što se radi, gde mi uspevamo da gradimo nešto što možda će trajati malo duže od nas. Ja da radim na Wall Streetu u financijama, ja bih gledao koliki je moj ček u godišnjem bonusu i to bi mi dalo određenu satisfakciju. Ali ne bih imao čak ni iluziju da gradim nešto što će ostati posle. Dugotrajno, da. Dok ovde, bukvalno sve što radim, čak i finansijski posao koji radim, ima svog efekta, školujemo neku decu, razvijamo neke firme, pomažemo nekim srpskim preduzetnicima da postižu uspeh i to daje ekstra motivaciju i ekstra smisao mom životu. Tako da,
kod mene ne postoji sumnja da je život u Srbiji pravo rešenje za mene. Mislim da si jako dobro nekako predstavio oba ugla, tako se vrlo slično si verbalizovao sve neke stvari koje ja ono inertno osjećam u sebi onako. Baš na tragu toga imamo neka pitanja koja postavljamo sada svim gostima, imam dva neka pitanja koja su mi zanimljiva, uvijek su nekako drugačiji odgovori. Prvo pitanje je da imaš magični štapić, ono tipa, da imaš na 24 sata pauzu da napraviš jednu promenu u srpskom društvu i da sutra za 24 sata svi se probude i tu odluku prihvataju kao, ono, kao given, kao datu. Koja bi to promena u našem društvu bila? Po meni, promena broj jedan i ostatak mog života ću provesti da je dovedem, je ta da ja mislim da obrazovanje mora da postane centralna tema u našem društvu. Ne politika, ne ekonomija, čak ne ni kultura, ni umetnost. Sve su to važne teme, ne govorim ja protiv da, tih tema. Naravno. Ali rekao bih da naša opsesija treba da postane obrazovanje, jer kroz obrazovanje se ukrštaju sve ove ostale teme. I ukršta se ono što se zove igra na dugi rok. I mi treba svi da krenemo da igramo na dugi rok. Treba gledamo šta će da se desi za 10-20 godina. 10-20 godina prođe vrlo brzo. Vrlo brzo. Evo, prošlo je 20 godina od 5. oktobra. A bilo je kao da je juče. Svi se sećamo. Tako je. Tako da, dovesti obrazovanje u fokus naših stremljenja, naših debata. Ne moramo da se složimo, ali ajde da pričamo, ajde da ukrštamo, ajde da pravimo razne... Ajde, neka se otvori razne druge škole, neka se ljudi koji se ne slažu, recimo, sa našim pristupom, modelom, naprave neki novi model. Možda će taj model da uspe, možda je to pravi model. Ali hajde svi da se bavimo tim. Recimo, mi smo jedina škola, jedina srpska škola sa obaveznom veronaukom. To je sad naša odluka i ja mogu da ti je objašnjavam, ali neko možda kaže, ne, ja neću to, ja hoću nešto drugo. I to je okej. Okay. Hajde da pričamo o tome, hajde da pričamo zašto. Hajde da pričamo zašto književnost, zašto knjiga. Hajde da pričamo kako prići matematici. Hajde da pričamo da li je važnije za našu decu da imaju, da razvijaju empatiju ili da budu dobri matematičari. Ja mislim da je mnogo važnije da razvijaju empatiju. Empatija ti je u osnovi pregovarača, prodavaca, preduzetnika, industrijalaca sutra, dok je matematika... Znaš, postoji veoma mali procenat ljudi koji koristi diferencijalne jednačine u svom životu. Da. Tako da, kako da kažem, kroz tu debatu ja mislim da mi kao društvo napredujemo. I investiramo, i razmišljamo o dugom roku. I svaka ta investicija, svako to razmišljenje nas gura i kulturu, i ekonomiju, i politiku napred. Da. To je jedno pitanje, a drugo pitanje je, ti i ja smo se upoznali pre nekoliko nedelja i ti si mi tom prilikom doneo na poklon knjigu. Hvala ti na tome, negde sam na nekoj polovini i vrlo je vrlo inspirativna knjiga i vidim sada kako te bolje upoznajem, vidim neke poveznice, jasno mi zbog čega ti je ta knjiga toliko i značajna i mogu da pronađem vrlo zanimljive stvari za sebe u njoj. Ali evo, baš možda je to odgovor na to pitanje, ali pitanje je koju knjigu si najviše puta poklonio nekom u životu? Verovatno tu koju sam poklonio tebi. To je knjiga Život čoveka na Balkanu od Stanislava Krakova. Remek delo srpske literature, koje ima tu nesreću da ga je napisao sestrić Milana Nedića. Sestrić Milana Nedića, koji je bio proskribovan, koji je bio prvo u imigraciji, on je pobegao i umro u Parizu 60. godina, a je bio izbrisan iz naše lektire i kulture tokom 50 godina, pa u nekoj inerciji dan danas se o njemu mnogo ne priča. Zbog te nesrećne okolnosti da je bio rođak kvinsliškog premijera Srbije. Da. On je inače sin sestre Milana Nedića, koja je inače velika porodica, potiče od braće Nedić sa Bojana Čokešini, znači vojvodska porodica iz prvog srpskog ustanka, i poljskog lekara koji je došao u Srbiju, pokrstio se u pravoslavlje i postao dvorski lekar kralja Milana. On je sa 16 godina bukvalno pobegao iz srednjoškolske klupe u dobrovoljce Vojvode Vuka, u balkanskim ratovima i Prvom svetskom ratu, i to je knjiga koja priča njegovo iskustvo
tokom balkanskih ratova i Prvog svjetskog rata i to je jedna, kako da kažem, aristokratska vizija tog perioda naše kulture. Mi imamo velike knjige iz tog perioda i velika svedočanstva koje su mahom potiču od velike mase tih naših vojnika u Prvom svjetskom ratu, a to su bili seljaci. Recimo srpska trilogija, pa čak i Vreme smrti Dobrice Ćosića, to je jedno određeno popularan pogled na to. Ovo je pogled aristokratski. Da. Na taj isti period i to je jedno vanredno delo. To je inače bestseller koji, iako je nepoznat, se prodaje u desetinama hiljada primjeraka i sad skoro ga je izdao jedan moj prijatelj, izdavačka kuća Logos, i ja onda kupujem od njega to en masse i poklanjam prijateljima i poznanicima i drago mi je da ti se svidao, zato što to je jedna od mojih omiljenih knjiga. Da, fenomenalno je. Za sada stvarno još uvijek nisam ono, da kažem, zadnju stranu pre zatvorio, tako da ne mogu da napravim celokupan utisak, ali fenomenalno da sad vrlo vividna jedna priča. Prosto taj uvodni deo, ono, Balkanski rat i početak Prvog svjetskog rata, delo je nerealno da se jednom čovjeku toliko stvari na taj način sa toliko, da kažemo, poznati tada srpskih glava desilo u istom, u jednom životu. Mislim, zaista je, posle dugo, dugo vremena sam imao osjećaj kao da gledam triler, a ne da čitam knjigu. Mm. I to baš me je, onako, sa te strane uzbudila me knjiga. Čitao sam je stranicu za stranicu kad sam imao priliku, tako da... Mi sad pravimo podcast, recimo, a Stanislav Krakow je bio pionir u novim tehnologijama u to doba. On je pokrenuo kinematografiju u Srbiji posle Prvog svjetskog rata. Pokrenuo je radio, on je osnivač Radio Beograda, znači, ovo što radimo podcast i na neki način nastavljamo njegovo delo, i bio je partner Crnjanskog u časopisu Ideje. Tako da, tako da je veliki pisac i velika knjiga. A ja inače imam običaj, pokušavam da promenim naviku da se za slave kad se ide i u posjet da se nosi cveće i alkohol. I ja nosim knjigu. Ili knjige. Da. Jer cveće će da uvene, alkohol će da se popije, a knjiga će možda da ostane. Odlično. Hvala ti puno na tvojom gostovanju kod nas. Radujem se i tom podcastu koji pravite. Baš će mi biti zanimljivo da pratim. I hvala ti na podeljenoj priči, kako svoj, tako i o online platformi, školi i Sava, tako da mi ćemo neke linkove ostaviti dole u boksu da mogu ljudi tome da pronađu više informacija i hajde da nekako udružimo snage da do svakog deteta u dijaspori srpski jezik na ovaj ili onaj način može da bude dostupan. Hvala tebi, Ivane, i hvala čitavom timu Tačke povratka. Ja mislim da čitava naša zajednica i u Srbiji i van Srbije ima mnogo da dobije time što će saznati više o tome što vi radite. A posao koji vi radite je apsolutno esencijalan. Cirkularne migracije su esencijalan koncept. Esencijalan koncept. Ne kažem atavistički koncept. Niče je još o tome. Niče je pisao o tački povratka. Eto. Hvala ti puno. Hvala tebi.